Voditelj Darko Tanasijević ušao je u Belu kuću i počela je emisija Nominacije. Zadrugari ove noći biraju između potrčaka Miljane Kulić i Lazara Čolića Zole. Darko je dao reč Marku Đedoviću. Odakle da krenemo kada je Miljana u pitanju nego od mene? Mi smo stari drugari. Što se Miljane tiče, ne znam šta novo da kažem. Stojim iza svega što sam rekao. Ona može da promeni mišljenje ljudima o sebi samo zbog svoje nestabilnosti. Stojim iza svake reči, ne bih dužio. Bespotrebno je da je vređam ponovo. Rekao je Đedović pa nastavio. Što se Zole tiče, nismo se svađali. Osim kada je prošle godine Miljana imala kiretažu, pa su imali odnose na živu ranu. Tada se Zola umešao. Ja bih njihov odnos prokomentarisao. Pa pitao sve ove ljude, gde su našli princa sa Bečkog dvora za Miljanu, kada pričaju da on nije za nju. Vrlo dobro znate, Miljana jedno kaže danas, drugo sutra. Možemo da joj verujemo u neke priče o Zoli, ali ko zna koliko ima istine. Da bi tražili Miljani momka sa pedigreom, treba da ga ima i ona. Zola je ovde u boljoj poziciji. Što se mene tiče, ako im je lepa veza, ne vidim ništa sporno u toj vezi. Ko misli drugačije, voleo bih da vidim osobu koja bi imala odnose sa Miljanom Kulić, a da to nije kupovina mira, kao što to radi Mišel. Manje hrabri mogu da budu takvi sa Miljanom. Ostali će ući u sukob. Zola se nosio sa posledicama tog odnosa. Pričaju da je ubirao plodove. Poručio je Marko.